A bez obzira na visoku temperaturu, radnici javnokomunalnog preduzeća Put vredno rade na sanaciji i izgradnji puteva u našem gradu. Naš kolega Dražen Radulov je na licu mesta. Dražene, kako radnici uspevaju da obave svoj posao uprkos otežavajućim vremenskim uslovima? Evo, kolege, kao što ste rekli, radnici rade ovde u punom parom. Ja se nalazim na uglu ulice Futoške i Nikole Tesle sa gospodinom Etinskim iz javnog komunalnog preduzeća Put. Gospodine Etinski, evo, šta trenutno radite u ovoj ulici i gde još vršite radove u gradu? Evo, ovako, ovde na ovome mesto gde se sad nalazimo, završeno se građanske radove što se tiče za semafor. Nastavili su električare da rade svoj deo posla, a mi sada radimo pripremu za asfaltiranje dela ove raskrsnice koji je da je propao, pa ćemo ga sanirati. Dakle, ovde se radi se danas, sutra i prekstra najverovatnije, pošto je parcijalno se radi, neće biti zatvorena cijela raskrsnica, iz tog razloga i molimo vozače da obrate pažnju na poslednju signalizaciju. Ujedno isto tako već kad pričamo o semaforima, radimo i semafor na Novosadskom putu i Sonje Marinkovića. Tamo traju građanski radovi, prekop i postavljanje kablova, to će trajati nekoliko nedelja, najverovatnije, i posle toga i električari takođe nastavljaju postavljanje kandelabera. Osim toga, radi se, asfalteri nam trenutno rade na devijaciji Rumskog i Paragovskog puta, to će biti danas najverovatnije završeno. Radi se pripreme ulica, više ulica u Veterniku, koje će biti u narednom periodu, možda i ove nedelje već asfaltirane neke. Radi se takođe preko putem inspekcije, radi se trotoari, biciklističke staze, ali to je više ekipa radi i to nisu ovako obimni poslovi da je potreba za postavljanje saobraćajne signalizacije. Osim toga radimo i farbanje, radimo u dve smene, i danju jedna ekipa i noću dve ekipe, pošto je Bulevar Oslobođenja i Mihajla Pupina, frekvencija saobraćaja je veća, iz tog razloga i radimo noću. Dakle, bit će to naredni period i Bulevar i jedan i drugi noću radovi. Upravo to sam teo da vas pitam, kako vaši radnici i generalno kako vaše preduzeće funkcioniše na ovim visokim temperaturama, da li to otežava vama radove i njima generalno? Pa naravno da utežava, iz tog razloga sam i prešli na noći rad signalizacije horizontalne, a radnike, ono kad su ekstremne vrućine, da danas neće biti taj problem, tako reći radim kako završe posle, tako mogu da idu kući. Osim toga imaju svakodnevno, svaki radnik dobija i vodu za osveženje, to je najbitnije da se sklone u ladovinu kad je preterano toplo, radimo, mora da se radi, ali kažem nije onako kao kad se jedino asfalteri, oni moraju kad dođe asfalt, on mora da ugrađaju taj asfalt, ne može da ga ostavimo. Znači, on se mora ugraditi, ali čim se završi poslovi, ljudi mogu slobodno da idu kuće. Nezaobilazno pitanje, ponovo, jeste koronavirus koji je ponovo, ajde da kažem, se proširio i izgleda je situacija komplikovanija nego ranije. Šta sve možete učiniti kako bi vaše radnike zaštitili od ovog virusa? Pa isto radimo kao i onom prvom udaru kad je bio, takođe smo i tada radili dezinfekciju svih naših prostorija gde sede u kancelarijama ljudi, radnici na gradilištima imaju adekvatno, znači za pranje ruku, nose vodu, sapune, da more, higijena je najbitnija. U kancelarijama kod nas je obavezno nošenje maske, bez maske ne može da funkcioniše, kogod da dođe, mora u preduzeće dođe sa maskama, znači totalno gledamo da zaštitimo sebe, a ujedno i te ljudi koji dolaze zaštite i sebe i nas. U redu, hvala vam puno na ovom razgovoru i želimo vam puno uspeha u radu i da se što pre završi ovaj posao. Hvala vama. Eto, čuli ste, poštovani gledalci i kolege, radnici JKP Puta rade punom parom, uprkos visokim temperaturama koje su bile prošle nedelje. Radi se u više smena, posebno i noću, kada se radi o horizontalnoj signalizaciji. Tako da, budite strpljivi ako već znate mesta na kojima je izmenjen režim saobraćaja ili su postavljene signalizacije, odnosno gde se vrše radovi, budite strpljivi, pažljivi i bit će sve u redu. Toliko iz ovo javljanje. Studio. Hvala puno, Dražene. Dakle, svaka čast za vredne radnike javnokomunalnog preduzeća Put.